Kragujevac i Banat. Hvala, hvala, evo vraćamo se sada u Kaunas. Pape je s nama. Pape, kako si? Dobro. Dobro, super. Sve u redu. Sve u redu. Momci su spremni, zdravi su, nema povređeni, nema suspendovani. Čak su i iznenađujuće mirni, što me malo iznenadilo. Ali vidim da bi mogli da eksplodiraju večeras. Pape, šta je tu bitnije pred ovakve mečeve? Da su upravo to mirni ili da su našpanovani? Pa ne treba prije vremena podzat adrenalin, uzbuđivat se. Bolje ovako, ja više volim da su mirni, opušteni, ali s obzirom da znaju o kakvoj se situaciji radi, mislim da će oni već raz da dadnu sve od sebe. U stvari, ja sam oni to i tražio. Rekao sam, razlika u kvalitetu između nas i nije ogromna. Samo im treba parirati tamo gdje su oni jaki. Oni su mlada ekipa, promijenili su dosta novih igrača. Znači, mogu da trče sigurno. Tu treba im parirati. Ostalo je sve na našoj strani. Sada si imao sastanak s njima, izišli su na teren, osjetili travu, mada su sinoć trenirali i to. Možeš li nam reći šta si im sada rekao na kratkom sastanku? Pa rekao sam da izađu odvažno, samo uvjereno, jer ja znam kako su naši igrači, oni imaju respekt prema svim igračima, prema svakoj ekipi, nikoga ne podcjenjuju. Da stavio do znanja odmah večeras protivniku da mi jednostavno nemamo izbora, moramo dobijemo utakmicu. I onda pojedinačne stvari svakom. Šta si pojedinačno rekao? U toku zagrijavanja ja njima pojedinačno kažem, ali sam upozorio na njihove igrače. Ja sam gledao utakmicu, upozorio sam gdje opasnost može da dođe. Ali sve u svemu mislim, kažem, razlika je ogromna između nas i njih. Prema tome ne bi smjelo da bude nekih ogromnih problema večeras. Marijan